200 ljudi ima nas ponovno na Popcorn Studio channel i ljudi, danas ćemo igrati Gospodar prstenova War in the North, ili ti ga rat na sjeveru. I tako ljudi, idemo u Sunford neki. Ej, mi smo bili propali kroz zemlju. Kje? Ne znam. Doviđenja ljudi, to je bilo što se tiče ovog epizoda, hvala vam što ste pogledali, da ste like, share, komentar. Subscribe-ajte se na kanal ako niste i hppppause. Boli me za taj HPP. A sam pritiši sve jedno... Any news of Aragorn? Ne, ja ovdje se uključujem u priču. I ne vidimo se zbog Ivana. We may be in a danger here. He might need our help. Ali onda mu... Oće? To automatski treba slušalica odmah. Ne ovak. Ma ne, trebao se pomoć. Pomoć. Povuć! Mi ćemo njih tam se pomoć. To. What should we do? Da li ih je više preživao? Ma ne, zombie apokalipsa, sve pojeli hamburgere. We are ready to help now. Spremni smo pomoći. Kako možemo pomoći? Pa treba ofarbat kuću. Treba razgorit onu vatru iza nas. I treba ofarbat kuću. Pa kako ćemo ofarbat kuću? Pa, što više djece i koliko dobro gađate. Travel to Rivendell. Travel to Rivendell? Šta idemo u Rivendell? To, brate! Šta ti hoćeš, hamburger? Dobro, baš mi briga za tebe. Slomili su im noge, ma dobro. Aj, brate, šta brzo... Šta brzo, šta puno priča. Oh, hvala Bog! Sunford. To vam je prahistorijski San Francisco, ajde ti drži Q. Okej, moramo ići u koje su okolibe, ovo neki indijanci žive. Da, od kože razapete. I tako tih stvari. Već smo otput... Nismo ni došli, a već smo pošli. Nismo ni pošli, a već smo došli. Tako je. Upravo ona druga, nismo ni pošli, a već smo došli. A šta je ovo ono? To je skeleton sa kožom i kosom koji ispaljuje nekakve čudne svjetlosti iz ruke. U slučaju da ga neko razumio... Stavite like. U slučaju da ga neko nije razumio, stavite subscribe. E, Dodo, ovo je ko u Harry Potteru, sjećaš ono kad se magija stvore? What the f... Zombi! Pa, what the f... Evo goblini mali, to je onaj lik, onaj, kak se zove? E, Dodo, pa nije to iz Lord of the Ring 3 kad uđeš u onu pećinu pa ti oni duhovi pomagaju? Vjerojatno, ali ovo su zombi! Ne, ovo su mrtvaci nekakvi. Pa da, više kao zombi, jako mršavi zombi kojima se vide rebra. Zašto Gimli ništa tamo ne radi sa strane? Puši cigare. To nisu zombi, to su goblini. Ja ću se držati iz... Pa vidiš da mi podaju čudno i ovaj... Ja bih rekao da su to polu kostori, polu zombi, vidite da imaju i mesa poslije. Da. I to trologa. Tamo će ih biti. Aaaa, cijela armija je vani. I nešto divovsko. To je troll. To im je mini boss. Ne, to je troll, obični troll. Pa vidite da su oni trollovi se bore. Vidite da su, to su druga vrsta neprijatelja, znači nisu goblini. Ali ovo je obični troll. Ovo je neki mršavi, očito ovdje nema dovoljno hrana, tako mršavi. Ovaj ti troll pomaže, ovaj trollovi ti pomaže. Još njih pobiti. Rolling stones. A, čekaj da se povučemo malo. Ajde još da ti trollovi ubiju te malce, onda ti ubi trollovi. Ne, još te trollove. O, bro! Jog, nisam ni vidio. Neka mi neko pomogne. Dođi. Pomozi mi, moraš mi pomoći! Da! Bolje ti ove male smrade. Može. Brat. Dodo, makni se iz gužve. Bež, kak strči. Shift. Ovo ti kamen je bacio. Malo praši nekako izmaknu na roli. Gimli, ja ću te spasit od ovoga. A to što je troll na tebi, to me baš briga. Zapravo nije, a... Što je mali tu golom? Ajde, pomoći ćemo Gimli. Troll! Ne, pa kaki tr... Nije me ni dotaknuo s tim čekićem. Ali bio ti je oduzeo par života. Što onda ima ruksak? Ruksaker! Iza drugi zlubanje. Da. Pa nije me ni... Šta ovi seru, nije me ni dotaknuo.
eksplodirao kamen. Pa to je zato što smo unutar onoga štita. To, kak sam ga hoknuo! To dobijaš meso. Pa hoknuo sam ga. Roll. Pa. E, kasno. Kasno, da. Level 9. O, pa, šta je ovo trebalo biti? Skoč... Tab. E, de, ta... Buuu. Šta ćeš? Ja bi ti to strenje preporučio. E, to. Još jedan mora, možeš još jedan put. A dobro. No discard. Imaš još jedan poen. A boli me, Isuse! Uzmi ono za... Ovo ću nešto. Kom fu. Dobriši ga. Kako si ga probio. Joj, daj njih... Pa ne, njih moraš dva puta završavati. Ma više, te velike. Ho, kak sam i njega koknuo. Ja hoknam njih. Brate, ovi trolovi su se nabijali na moje oštrice. Ja mislim da će ti duhovi nama kasnije pomagati u borbi protiv neprijatelja. Oni su duhovi. Ovo su polu zombi, polu duhovi. Šta je stisao se me? Aha, sam sam trebao tako. Aha, to da se učita. Aha, onda. Nešto je gore! Ljudi, nešto je gore. Micalo se. Ma, dobro. Tamo gore. Ma, nema veze. Aj, lukom i strelom to pukne. Njeva da golum! Ne, imaju mačeve, evo, to su neki napredniji. Dobili su upgrade s neba. Da. Dobio je pregač i ko... Ja, beži, beži, bojim se, bojim... Kuar, da. Njih ćemo kuari zvati. Može, kuari. Već su gotovi. Nije, sad su gotovi. E, to je. Ubi se njegov. Možemo mi ovo razbit? Pa ja mislim da to njih čak i uživljava, nisam siguran, a boli me. Najbitnije je da mi njih sve porokamo. Ljudi, koji nam je cilj ovdje? E, ovdje će nešto biti okrutno. Tu je kao boss arena. Da mi njih malo unakazimo. Mač je jači. Znam. Mislim da sve stvari koje kupuješ su to završava. Da, moguće. Jer vidite da stalno kad završiš to ti se pojavi. A brate! Brate se oko mene... Znači me što si ti u jednom epizodi samo udaraš di god da se okreneš. Da. A brate! Sa svih su strana u... Samo te ovakte malo. E pa ja imam za regne... Ne! Curio je kru. Šta, kome curio? Pa toj ženi. Pa dobro. Kak se zove? Jok ne, jok, brate, ne mogu završit od nje, evo, nisam ni mogao pošteno završit. Okej. Tu će se isto naš desit. Morat ćemo ih hoknuti se. Uuuu, šta je ono, brate? Kamenje koje leti u zrak. Pa to sam bila na onoj, na loading kad je bio, naš jedan kao ono kamenje. Čujem krikove. U, brate. Duše koje se, koje ulaze u mrtve ljude. Duše koje im puše. I slobodne duše. I ljubomorne duše mogu... A, skužio sam, te duše traže mrtva tijela u zemlji koja su zakopane. A oni ne dozvoljavaju ulazak u njihovo kraljevstvo. Te kao mrtve biti za moraš više... Mislim da moraš uništiti onaj veliki kamen da se ne prestane. Ne, pa oni se ne stvaraju zbog toga. Skužim, tu imaš više tipova neprijatelja, imaš te kosture, imaš goblina. A brate... Evo, sad sam ga tek za... O, mr... Dead vitez. O, ne, kuari! Čete mi napravi sandvič. Napravi mi se... Napravi mi sarmu. Da, nek mi naprave sarmu. Pa naravno, baš zato i kažem da mi naprave sarmu. O, nema ga! What the hell? I bez glave duše mogu da mi... Ovaj bi bez noge, ja mislim. A ja mislim... A, svi su na Jimmy, moramo mu pomoći. Znači mi je što je Jimmy li puca sa ovim samostrelom. A on je ni pol metra od njega. A, ne, ajde, završi ga to. A moram ga završit, a ti konj mi ne pomažeš, kjeraj. Se on to trza, je. A ovo je već mrtav, brate, nisam... Ček! Heč, uđi mi je. Hečat sam napravio na njemu, aha. Kako bi ono vreći? Aj, mislim da ga moram još jedno završiti. A, brzo, brzo, beži! A, beži, ženo! Pa idi tamo sam. Aha. Svi ulaze tamo, znači da ne trebamo tamo 100%. Kamen je nestao.
ima toliko puno prolaza, možda je u jednom istu koliko će ga. O, moralo se učitati koliko to imam prostora u igri. A, stiže ih još. Moramo tamo. Ne, tamo gore. Ja sam čuo konja. Tu je onaj čarobnjak. Da, ona žena. Opa. Njega moramo sa strelama kidati. Možda se možeš od negdje popet. Ne, to, njega... Možda ona baca leteće kamenje pod tebe. Ja ne mislim, ne, ja znam. Nego sigurno. Ja ne mislim, ja to znam. Možda pravi neka me razbit koji. Ne, ajde, ovi će derat ove po zemlji, ja ću njega... Vidiš da... Ima samo još dvije strele. Kombeci poslije. Ne, veze. Ne. Da drži strijelu, a ne može ju ispati. Da. A, ne prese popet od negdje, negdje. Ovi će ju možda. Ne, pobjegao je. Ovi ju uništava, vidite. Kao, nemam strijela. Moram ubiti one sa strijelama da bi... Bolje si ti. Ja ne znam kako da ga porazim. I pa nije... evo, trošamo. A to je zato što ga džim. Bolje ti uništavaju ove da ovi mogu pucat. E pa da. Oni imaju beskonačno municije, ja mislim. Ne, Rambo. Ali oni moraju... O, brate, direct hit. Vidio, aj šta se vrti i govori, šta bi ja sad ovoga, sada šta bi ovo sa mnom. Nisam 100% siguran. A treba sam ga završiti, ja sam ga samo da znam. Beži! Kako ima facu? Ljudi, ja ću malo ovdje sakrit. Ne, ovaj Ček, je otišla na drugu stranu. Ček, ovaj lijek sam si dao. Ovaj otišla na drugu stranu. Čekaj, moram lijek. Da mi se... Ne, pogledaj, di je možda na drugoj strani. O, sad ju. Roll. Roll do nje, to. Do nje, ja mislim da je to muško što. To je neki vrač. O, šaman. To je šaban. Šaban! On poništava gravitaciju. On remeti zakone fizike i svemira. Aj, kuka. Kapetan kuka. E, ovog nisam ni skonto da me uopće udari. A on crkava, kontam. Aha. Automatski si je i grob napravio i povukao svoje dragoćine kamenje sa sobom u grob. E, nećete razbojnici, vratite se ovamo istog trena, jeste čuli? Vidiš, to bježe kukavice. To bi bilo bolesno! Gdje ste? Ti sada moramo tamo. Ovo je tako bolesno jedno. Oni ustaju iz zemlje. Ovog ne mogu, moram ga stalno završavati. Da, moram. Vidiš da mu ne radim ništa. A ne mogu, ovi me hisa. Nerviraju. Nervoziraju. Oni nervoziraju na mene. Shit. Easy. 5, epa 5, ne mogu popit napitak. To. Pa. Ja više si umoram da ne mogu ti napitak. Ne stigne meni udarit, stigne malo. To, napokon. Tek prvo, gdje je Jimu? Još ga možeš jedan. Gdje je Jimu? Dva puta. Jimu je ostao tamo iza. Bez glave. Pa. Hold E. Držim. Ništa. Ne dođe neki pomoć, nego tu se mi moramo patiti, oni ustaju iz zemlje. Ljudi, što smo naučili iz horror filmova? Tako je, da se protiv zombija ništa ne može. A ovo je jedna od tih situacija. I ljudi, ja mislim da je ovo stvarno previše za ovu epizodu, oni stvarno ustaju posvuda iz te... njihove glupe zemlje i vidi kako je stao ovaj tu kod. Da, i točno tu ćemo nastaviti u idućoj epizodi. Ljudi, nadam se da bi se svidla ova epizoda i vidimo se drugi put. Bok!